Naš sledeći kandidat dolazi iz Šapca, ima 39 godina. Ja sam ga viđala po televizijama, malo mi je nejasno što je sa nama. Ognjen Amidžić. Da, da, došao je to. Zdravo, Ognjene. Zdravo, kako si? Evo, dobro, hvala na pitanje. Ja sam te viđala po nekim televizijama, konkretno i na ovoj televiziji, pa šta ti treba sad ovo? Pa evo, iskreno, jako volim da gledam vašu emisiju i htio sam da se baš oprobam u ovakvom žanru. Pa da, da testiraš za svoju emisiju, kako prolazi. Pa i za nešto dalje, da. Jer ovde mi imamo ipak živu publiku, znaš. Da. Oni će dati svoj sud. Da. Njegov glas je mnogo važan. Da. Pa dobro, moram pre svega da pozdravim žiri, da kažem da stvarno malo uzbuđen. Jel znaš njih od ranije? Ne znam, pa to su legende. Kao znate se lično. I lično, ali više ih znamo ako... Po poslu koji radi. Dobro. Da, stvarno su odlični, malo mi je... Dobro, ja ti želim da uhvatiš ovaj voz. Navijam za tebe. Hvala. Izvoli tvojih 30 sekundi. Dobro večer. Samo malo pomoć, gde da gledamo, ako svuda, jel? E, da, Ognjene, stani malo, e, tako. Kamera ti je tamo. Aha. I Dušica je tamo. Publika je ispred, sve vidiš. Možeš i u macu, ako ti je lakše. Okej, e, hvala. Malo mi je trema, ne zamerite. Ma dobro, nije ništa. Ja sam teo da se pozabavim večeras nekim stvarima koje su vrlo aktuelne. Evo, ja to, kao i svi mladi, malo društvene mreže i to. I vidim, svi nešto imaju neke mudrosti, sve imaju neke fore, te ovo je fora za život, te kao ovako treba živeti, ovo pridržavati se, bit će vam bolje. Što sam ušte nema veze s ovim što teo da kažem, ali na foru mudrosti imam jednu jako dobru priču da ispričam, koja se dogodila u mom drugu, u stvari dedi moje drugarice. Mislim, imućan čovek u Mači, tamo imao baš dosta zemlje i vekovima je to imao. I došlo vreme da umre. I leži on u krevetu, drži svoju čašu, oko njega svi tu, ko zapete puške, ako umre da ono, priskoči da čuju poslednje reči, je, eto ga on u ovom trenutku da se obrati, svi dođu u kućan i on kaže, jeste tu svi? Da. Kaže, sine, čuvaj mi majku, čuvaj sestru. Mlađi sin, gde si? Fabrike, da vodiš računa. Ti, čerko, da se dobro udaš i da paziš ta majku, jer od čerke sve zavisi, čitavo imanje i sve. A ti, ženo, hvala ti za sve i molim te, drži ovu decu na okupu. I? Svi skoče. Nemoj nikada pijete s ove strane čaše. I zabaci glavu i svi kao, pa dobro, kao, okej, sve, tatine reči, poslednje, ništa. Vrate se oni normalnim aktivnostima, sad evo već da zovu popa, sve da dođe. Međutim, kad posle jedno pola sata opet neko komešanje u kretu, opet se probudi deda. Brzo deda se probudio, dođu svi. Kaže, jeste svi tu? Pa jesmo, kaže. Sine, molim, da čuvaš majku, da čuvaš sestru. Gde ti je brat mlađi? Kaže, da. Kaže, ti da vodiš računa o fabrikama, o imanju, o svemu. Gde je čerka da se lepo uda, jer ona je ipak vezila tkivo za ovu porodicu, a te i ženo, na svemu ti hvala što su radila. I vidi da nam se deca ne svađe. I zapamti je najvažniju stvar. Šta je bilo tata, deda, mužu, šta je... Nemojte nikada pijete s ove strane čaše. I... Ništa, ovi opet ovo krenere pale sveće. Šta mu znači ovo, kaže, šta mu znači? Opet otišao svaku svoju sobu i da... Opet se budi, tata. Ja. Brzo, evo ga, tata se probudio ponovo, dođu svi. Tata, reci šta je bilo, šta je sad. Sine. Umro jedan kubic. Da čuvaš majku. Da čuvaš... Babu. Babu, da čuvaš sestru mlađu. Kaća. Gde ti je brat mlađi? Zovemo ga. Ne, još. Kaže, stanite, još samo. Čuvaj fabrike, čuvaj imanje. Dećer, da se lepo udaj, neko ona pazi o ovome svemu. Ženo, hvala ti na svemu, sve staro ti hvala. I moli vas, reci tatče, ja nikada pijete s ove strane čaše. Da. I opet. Dobro. Dva dana. I svi krenu i ovaj ga budi jedan. Alo bre, ustaj! Šta je bilo bre? Pa ajde bre, mlatiš nas ovde, koliko već. Sve nam je jasno, ajde ja da čuvam ovo i ovo, ajde ovaj će manja, da se uda, čerka, mama, hvala na svemu i sve. Ali molim te, reci mi što da ne pijem s ove strane čaše. Pa kak ćeš ovako? Žiri si omlatio.
Ognjene. Hoćemo da glasamo? Ne znam, možda su konsternirani od čuda šta su videli. Pozitivno, ne znam, možda. Evo, pitaćemo. Da glasamo? Da glasamo. Glasamo, sad glasamo. Ovo ne valja, da? Ne, zato što već nisi prošao, ali ajde sačekamo Macu. Publika. Izvini, Jogi. Bilo je i ua. Si podneo na nogama. Pa, do. Držiš se. Pa nema veze. Nije mi prvi udarac u životu. Ali probaj u svojoj emisiji, tamo nema živu publiku, možda radi šta hoćeš. Pa, dobro, to jer ti ne znaš šta ovi pričaju iza malih ekrana. Pa, hvala ti. Jel' tako? Hvala. Stvarno, evo, mi te podržavamo i hvala što si bio sa nama. Hvala vama. Hvala. Hoćemo da obrazložimo glas ili... Naravno. A, evo, kad će, ko će prvi? Milan. I, to je to. Andrija. Pa ne, nego... Milan? Tvoja emisija gledana, jeste, gledaju. Okej. Dobro. Mislim, sve manje, ali okej. Pa... Nije ni čudo, ali Boris, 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 daj sve od sebe. Hvala. Odlično. Odlično. Hvala. Odlično, nemoj više, ali odlično. Okej, ne znam, baš kako da shvatim. Pa kao nemoj ovde više, a... Jednom, dosta jednom, dosta jednom i dosta, fino. Fino, vrlo fino, odlično, baš dobro. Fenomenalno. Pa jesi lepo se obukao. Jel, ne, nego baš je i... Sve je super. Eto, i ovaj, pozdravi tvoje. Jel, i... Jel samo da lepo nastavi tako? Ne, nikako da ne nastavlja ništa. Sad je bilo lepo. Okej, okay, dobro. Ja, na pravom je putu. Odlično. Ma ne znam odlično da ti kažem, ali... Jel tvoje mišljenje podeljeno, Maco? Da. Pošto iza tebe zeleno, a dao si crveno, pa to malo možda zbunjuje. Da, da. Je li podeljeno? To znači pola, kao malo ti si svidela, pola mene, malo da, i... moj alter ego je za, a ja ne. Odličan si. Da. Baš dobar. Odličan. Baš, baš. Ne, baš. Ne, svaka ti čast. Čestitam. Odlično, ne, ne, čestitam. Ne, ne, čekaj, Mate, samo ja da kažem. Pošto... Da kažem ja, pa onda... Znaš šta, Ognjeni, jako dobro voziš celu priču, jako to lepo, lako ide, fino, čisto i potpuno besmisleno. Tako da... Samo nastavi, malo sledeći put, malo duži vic uzmi tu priču, nemoj tako kratka da bude, znaš, malo raširi. Okej. Znaš, malo onako. Tako, pravo si. Možda nekada da nemaš gosta u svoje emisije. Ne, ne, odlično. Ne, bravo, hvala ti. Hvala. Dođite, kolega. Znači mi ovo... Ne, ne, hvala, odličan si. Nema vez. Hvala. Odličan si. Bravo, hvala ti. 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 Se onda, gre, ovde. Vratite se na svoja mesta. Ako vam se svideo ovaj video, pogledajte i ostale klipove na našem YouTube kanalu i kliknite subscribe.